ukoliko bismo živeli u sredini u kojoj postoji 200.000 preduzetnika čija bi uloga bila prepoznata, vrednovana i podržana, mi bi živeli u uspešnom, lepšem, boljem društvu. Internet kao medij je doneo preduzetnicima jednu sjajnu šansu koja se pruža jednom ili nijednom u životu. Doneo je mogućnost da svaki preduzetnik može svoje proizvode i usluge po veoma niskim cenama u poređenju sa troškovima u nekom standardnom, tradicionalnom poslovanju da ponudi širokoj populaciji o kojoj je do juče mogao samo da sanje. Sjajna je stvar da postoje samo tri tačke koje će nam omogućiti da naš internet biznis uspe. Moramo da imamo dobar sajt koji prodaje. Moramo da uz pomoć internet marketinga obezbedimo da na tom sajtu imamo ciljanu grupu posetilaca. I treća stvar je naravno da naš proizvod ili usluga koju prodajemo bude odličan, odnosno sjajan.